Naredna dva minuta ne trebate da me zovete jer je jako neznodno. Svi spustite slušalice. Svi spustite slušalice. Sad je nezgodno, sad me nemojte zvati, opasno je. Opasno je. Čujte vi, gospodine, vidim da držite slušalicu, spustite dok ja ne kažem nemojte zvati. Znači, dokle god vam ja ne kažem nemojte zvati. I vi, gospodjo, isto spustite. Evo, ova dvojica isto nešto, ovaj hoće da pita, ovaj se smeje. Isto spuštaj, svi spuštajte slušalice. Nema poziva, sunce je izašlo iz sunčevog sustava. Nemojte sad zvati. Specijalna prilika koja se dešava rijetko kad, jednog za svakog života. To je, nemojte zvati, svi spustite slušalice. Ja ću vam reći kad da počnete da zovete. Sada spustite slušalice svi i spremite se. Znači, kad ponovo kosmes napravi orbitu. Onda kada vam ja kažem, tada me okrenite i tada ćete me dobiti sigurno. Iskoristite priliku, pozdravite se sa čarobnjakom, nemojte još uvek zvati. Ja ću vam reći kad, jer nije sad dobro ni da se zove i sad ne valja da se otvara tarat. Budite pažljivi, spremite se, morate biti spremni, spustite slušalice, spremite se i ja vodim računa kad je dobar trenutak i ja vam to kažem. Znači, spremite se, spustite slušalice, budite kod vaših telefona i ja kad kažem sad, svi pozovite. To je. I sve ću da vas uključim. Idemo, 3, 4, sad! Zovite me sada! Sada je ponovo sunce ušlo u svoju orbitu. Sada me zovite! Iskoristite šansu! Jedinstvena prilika na svijetu! Pričajte sa čarobnjakom! Sada je dobar trenutak! Iskoristite priliku! Iskoristite priliku! Ja vas čekam! Sada pozovite! Sada je ponovo sunce sa nama i sada je dan punog sunca! Alo! Alo!